Miloše, drago mi je da se ponovo vidimo. Sećam se nekih aktivnosti ranije u kojima smo sarađivali. Ovo što, da li si ti pokrenuo, nosilaci aktivnosti, ti si neko ko je u sportskom centru, objavljena je informacija da će se igrati basket za Ogija. Pa ajmo, ideja je naravno potpuno jasna, ciljevi su potpuno jasni, taj tehnički deo, ali najpre tvoje neko razmišljanje o svemu. Tako je, kao što rekao ste, sarađivali smo i ranije, nekada jesmo indirektno, u stvari vi verovatno niste znali za mene, da sam bio ja jedan od učesnika tog turnira, davne, sad i ne znam koje godine, u trećem razredu sam ja bio osnovne škole. Bio si mali. Jes, tako je, slušao na radiju prenos. Da, bravo. Bili su prenosi, sećam se svega toga. To je bilo stvarno festival i pravi praznik za dušu i za oči, za sve one koji vole sport, pogotovo košarku. I smatram da, tu smo se složili pre ovog razgovora, da prosto Pirot jeste i košarkaški grad. I smatram da prosto mora da postoji i jedan termin u godini kada ćemo i mi košarkaši ili neki koji imamo veze sa tim, bilo kakve, sa tim sportom, imati priliku da uživam u tom, u njemu samom. Tako da, to je to. Ja sad tebe vidim kao jednog mladog čoveka punog ideja, želje da radi, želje da organizuje, želje da okuplja decu koji pripada sportskom centru. Da li će ja podvući tu liniju između sportskog centra i košarkaškog kluba Pirot i pitati se zašto se KK Pirot s tim nije probudio, pa nešto pokušao, ali dobro jesu. Pojavio se Miloš, pojavio se sportski centar, a ovo što sam pitao za KK Pirot, neka oni objašnjavaju na svoj način. Ajmo za turnir. Mogu samo u dve crte vezano za KK Pirot i između ovu što ste sad pomenuli, vašu konstataciju. Jednim delom prosto je to neka ideja i odakle cela priča oko samog turnira 3x3. Naravno, Ogi i njegova borba trenutna koja je takva kakva jeste, nažalost, nas je sve objedinila, sve stavila pod isti krov. Razlika više ne postoji kao reč, ni njeno misao, ni značenje sama. Tako da, mislim da tu ne bi trebalo sad praviti neke paralele, ne bi trebalo gledati ko je tu ispred, ko je iza. Ovo je nešto što je 3x3. Prošle godine smo imali turnir Trojke iz bloka organizovala ovde i odziv je bio ozbiljan, obzirom da nije marketinški to isprećeno kako bi trebalo, verovatno. Tako da smatram da je ovo stvarno potrebno našem gradu. Mislim da tu ne treba sebično određivati ko vodi samu organizaciju ili ne, mislim da tu treba da budemo svi pod istim krovom, treba da budemo svi jednaki u ovom problemu, u stvari u kojem je mali dečko, a onda naravno da se to više nikad ne desi i da ako ovo od Boga zdravlje bude, da ovo turnir bude i uđe u neku tradiciju, da to traji dugo, nadam se da ćemo doći do trenutka kada to neće biti potrebno za pružanje prilika nekoj novoj deci, nego da to bude nešto gde ćemo mi taj novac usmeravati, kažem da je humanitarnog karaktera, učešće od svih ekipa i pojedinaca, što samih timova, što učešće u šutiranju za 3 poena, ide potpuno sav novac usmeren. Kako ste to koncipirali? Ekipe koje uplaćaju? Da, biće ekipe, mislim, uplata po članu za seniore će biti 1000 dinara po članu, biće od 3 do 5 člana, ekipa može da se sastoji od 3 do 5 člana. To je razlika u odnosu na klasičan 3x3 turnir i biće uplata po članu, znači 1000 dinara. Što se tiče mlađih selekcija, biće 3 selekcije, to isto moramo da kažemo. Prva selekcija će biti za najmlađu dečicu, dečaki i devojčice od 1. do 4. razreda osnovne škole, druga selekcija od 5. do 8. razreda i treća selekcija gde se smatraju kao seniori, bit će od 1. srednje pa nadalje. Za mlađe od 8. razreda bit će 500 dinara po članu. Opet je to bila neka briga, ne bih sad nešto da idem dalje i dublje, ali svakako da svi na neki način su učestvovali u ovoj akciji prikupljanja pomoći za Ognjena.
i onda ne bi da se sad nešto nameće cela priča da to mora da bude 1000 dinara ili nešto striktno, može i ko ne bude imao, naravno, sagledat ćemo celu priču. Svi mi koji radimo u celoj organizaciji, naravno, nemamo apsolutno ništa od ovog turnira, prosto nas volja vuče da to organizujemo na taj način, lično mogu da kažem samo za sebi i svoje mišljenje, tako da siguran sam da će mi srce biti puno na omladinskom stadionu. Kada budemo bili zajedno, verujem, bit ćete i vi, siguran sam, subota u 17 časova otvaranje, bit će puno, puno, siguran sam, i nadam se da ćemo vratiti značenje, i da je, već jesmo vratili značenje rečima kao što su solidarnost, empatija i briga o drugim ljudima. Gde mogu ekipe, deca da se prijavljuju? Što se toga tiče, postoje dva kontakta na svim reklamama, bilo je ili bit će i sad i kod vas na portalu, ima plakate i po gradu, po školama su izlepljene, jedan kontakt je moj, drugi je od koleginice Ane koja sakuplja prijeve, i prijeve ekipa će biti zvanično zatvorene do sutra uveče, obzirom da je petak dan kada mora da se pravi raspored, da bi mogli da ukupimo vreme kompletno i da postoji raspored pre odigravanja turnira, da bi se znalo ko kad igra. Prvo će svakako sigurno biti dečica, od 5 do 7, od 17 do 19 časova bi trebalo njih nešto da tu budu na oba koša, verujem. Posle toga sat vremena će verovatno biti dovoljno za od 5. do 8. razred, možda i 2, vidjet ćemo, prosto je živa materija, živ proces, pa vidjet ćemo kako će to ići, i seniori naravno posle toga od 21 čas nadalje vidjet ćemo i sa seniorima, oni će biti sigurno u više grupa, obzirom da ima poprilično dosta ekipa. Bilo bi dobro da u petak objavimo te parove, svakako, da znaju dobit ćete. To seniori, da li ste stavili granicu starosnu ili od srednjoškolaca pa dokle? Od srednjoškolaca pa dokle god neko ima volje. Mislim da je, pre svega, obzirom da je humanitarni turnir, pre svega tu ne smemo uskratiti volju bilo kome. Biće naravno da je skup prijavljen i policiji i hitnoj pomoći i tako dalje. Ko bude sposoban i ko bude spreman, ko ima volju, želju, moći će da učestvuje na turniru. Pitam jer deca, ajde, momčići prvi razred, drugi razred srednje škole, ako se recimo prijave neki... Da, prosto zalomilo... Neki kao ti i ja. Da, zalomilo se tako. Tako da, jako je teško organizovati, obzirom da smo mi, kažem, još od prošle godine ideja na neki način jeste moja, ali više prepisana sa drugih stvari, kažem, otvoreno oči od strane organizacije Trojka iz bloka, tako da sa direktorom smo sve u suštini još tada dogovorili, ali ovo sa Ogijem nas je malo ubrzalo, u smislu trebao je ovaj turnir da bude organizovan krajem septembra, ali obzirom da se na neki način izžuri, to je tako, ali nadam se da će biti, svakako ima prostora za napredak uvek i bit će i ovde. Jeste sve to humanitarno, ali kad krene lopta i kad se broje koševi, onda se zaboravi mnogo toga, tako da moj savet kao neko koje ipak, ajde, godine me teruju da budem iskusan što se toga tiče, da se polako izdvaja i da se pravi jedan kvalitetan seniorski turnir, jer ima basketaša mnogo i ovi basketaši iz Šupa ne mogu da igraju sa učenicima prvog razreda srednje škole, što bi čak bilo i neprijedno. To je moje sad ovako usput savet možda za dalje. Prijavljivanje, rekao smo, 500, 1000 dinara. Tako je. Nagrade, pomenuo si... Što se nagrada tiče, vidjet ćemo, učestvovaće se sigurno sa nečim, svakako će biti organizovani pehari u svim selekcijama za prvo, drugo i treće mesto. Zahvalnice će biti uručene svim učesnicima, svim timovima tačnije, a najmlađim učesnicima će svakako biti podeljene i svima, baš svim, svoj deci će biti podeljene medalje. To je što se toga tiče, bit će verovatno možda još neki rekvizit u smislu lopte ili bilo čega. I još jednu stvar koju bih naglasio, to je da nam ove godine prvi je po redu, nadam se da će to trajati dugo, dugo vremena, već sam to puno puta rekao, ali zaista to mislim i smatram da to zaslužujemo svi mi, vi, ja i svi ostali u ovom gradu.
prvi na prvom turniru biće imaćemo ovaj goste iz Beograda. To su Vladimir Kuzmanović i Luka Spasovski. Dvojac koji vodi, organizuje i vlasnici su onog čuvenog podcasta, sada već čuvenog Luka i Kuzma. Vladu znamo i još iz igračkih dana, ovaj, nije imao malu karijeru. Oni će biti sad gosti. Biće tako, oni će biti ovde naši gosti 2-3 dana. Tako da stvarno ljudi su, igrom slučaja ih, ovaj, sam već posećivao njihov podcast tamo još gde su i kako su, ostali smo na vezi. I veliki ljudi rade ozbiljan posao, svaka im čast, šire potpuno zdravu priču, emociju o ovom sportu i mislim da je to jako, jako važno. Miloše, s obzirom da sam u tebi video neku novu nadu za organizaciju nekih sportskih priredbi, aktivnosti, ostavljam da popričam u nekoj drugoj prilici, ali ne mogu sad da ne kažem da je prosto neprijatno da Pirot 3x3 igra širom Evrope i sveta, a da mi Piroćanci ne osjećamo potrebu da napravimo jedan od tih serijala turnira MTS, Roda i tako dalje. Tako da stojim ti na raspolaganju, imam izuzetne kontakte sa svima, zahvaljujući našem Gagi Bjelici, tako da ajmo iduće godine da Pirot 3x3 konačno igraju Pirotu, ako budu živjeli. Da će Bog, možda je cela odgovor u tome da generalno jeste basket još uvek za sve nas nekako mlad sport gde se ne pridaje još uvek toliko značaja nama. Kod nas u Pirotu, bar ja, kad sam počeo tog prvog osnovne pa nadalje, uvek je bilo 4 na 4 basket. Nama je 3 na 3 još uvek teško prihvatljivo, ali mislim da je to u razvoju, mislim da smo tu svi i da treba na istom cilju ovaj da radimo i bit će siguran sam. Miloše, dečko moj, basket 3x3 je olimpijski sport, yes, otišao u svet i jedno je ovo što ćemo za dečicu da radimo, a drugo je da se izguramo, ako može, Soko Banja, ajde one turističke ili ne znam ko sve drugi. Muka mi je, boli me kad vidim neke gradove da organizuju, a Pirot ćuti. Nadam se da ćeš ti to već od iduće godine da kreneš da radiš. Hvala, krenemo korak po korak. Tako je.